Zdravo svima! Verujem da svi oni koji su aktivni na društvenim mrežama već prepoznaju sa kim ću danas razgovarati. U pitanju je interesantna osoba koja je na društvenim mrežama poznata pod nazivom Anastasija Staša. Ona nosi titulu modne blogerke, na Instagramu broji preko 160.000 pratilaca, dok je na YouTubeu prati oko 60.000 ljudi. Šta je sve Anastasija iza kamere, saznaćemo lično od nje. Zdravo, Anastasija. Zdravo i hvala puno na pozivu. Pored toga što sam modna blogerka, to je nešto sa čim sam počela, zapravo blog sam otvorila još 2010. Ali se kasnije to prebacilo i na ostale socijalne mreže, na Instagram, na YouTube, Facebook i ostalo. Tako da sad postoji jedna reč koja obuhvata sve te mreže, a to je influencer. Tako da sad više čak volim da se nazove influencerom nego samo modnom blogerkom, jer pričam i o lepoti, o putovanjima, generalno raznim životnim temama. A što se tiče onoga šta sam van svega toga, ja sam diplomirani ekonomista i supruga. Šta ako neko odluči? Da li to ide spontano ili se to uči negde? Ili šta ako neko kaže ja hoću da budem youtuberka? Šta treba da radi? Koji su početni koraci? Definitivno, ukoliko neko želi, savjetujem mu da proba to. Mislim da pod ovim nebom ima mesta za sve nas koji želimo time da se bavimo i moj savjet je da naravno, niko ne može da izmisli toplu vodu, ali da ono što treba da ponudite jeste neka individualnost i nešto svoje, nešto što vas razlikuje od drugih i da pre nego što krenete, da smislite neku poruku koju želite da pošaljete. Možemo da primetimo da tvoj Instagram profil obiluje lepim fotografijama. Da li su to sve zaista fotografije profesionalne, snimane i u studiju ili na ulici od strane profesionalnog fotografa i koliko je to važno za građenje tog nekog imidža na društvenim mrežama? Kada je fotografija u pitanju, ja najviše i najduže sarađujem sa Jakovom Simovićem i on mi mnogo pomaže u tome. Obožavam njegove fotografije, ali takođe kroz svoj Instagram provlačim i fotografije slikane mobilnim telefonom i razlog tome što ljudi nekad i više vole takve fotografije, verovatno zato što više mogu da se poistovete, jer misle da je ta fotografija bila laka za snimiti i uraditi i da je manje vremena utrošeno oko nje i jednostavno da oni mogu takvu fotografiju da naprave. Tako da ja provlačim i profesionalne fotografije i fotografije slikane mobilnim telefonom. Vole jedno i drugo, ali mislim da to je neki ključ i to je neki trend kada je Instagram u pitanju. To stvarno zvuči kao ozbiljna nauka koji treba da se posveti čovek. A kako ti učiš? Da li usputno učiš? Odakle tebi te informacije? Šta je kad moderno? U koje doba je najbolja se okači fotografija? Jedan kratak uvod za ovu priču, jako smešan, je da sam ja kada se pojavio internet, znači moj prvi kompjuter i sad uveli su mi internet kod kuće. Ja nikada neću da zaboravim kao juče da je bila, ja sam tad bila osnovna škola i toliko sam srećno trčala kući, znači to mi je bio jedan od najsrećnijih dana u životu da ja koristim taj internet. Od uvek sam to toliko voljela i tako sam istog trena kliknula s tim kao da sam eto znala da ću celog života se bavim time, to me uvek vuklo. I kompjuter i internet i ono što sam ja prvo radila na internetu bilo je skidanje slika Jennifer Lopez. Ona mi je bila idol kad sam bila mala, u smislu, eto, voljela sam njenu pojavu, njenu energiju i dan danas smatram da je ona najambicioznija žena u Hollywoodu i možda neki osporava njen talenat, ali neosporno koliko ona uspešna i poznata. I to je upravo vezano za onu priču koju sam malo pre pričala, upornost, rad i trud je najbitniji. Ko ti je danas idol, pored Jennifer Lopez? Pogotovo za ovu mlađu populaciju koja me prati, želim da poručim, ne treba imati idola, naravno. I ja sam možda rekla idol kad sam bila mala da mi je to bila Jennifer Lopez, ali nije u pravom smislu te reči. Dakle, ako želite baš da imate idola, neka to budu vaši roditelji, neka to bude neka osoba tako vama bliska. Ali je jako zanimljivo da odaberete u stvari neku uspešnu i ambicioznu osobu koja će vam davati dobar primjer.